Ja sam profesor dr. Sveto Zaradišić i evo večera sam došao da govorim još više o moći misli nego što sam prošli put u smislu da ću govoriti dublje o toj temi sa neke praktične strane. Prvi put sam govorio o svom opusu, o pet knjiga o moći misli, o knjizi Kako misliti, knjizi Kosmički dodir, Dok misli stvaraju kosmos, Misijalni izazovi i Magičnost misli, a ovog puta ću govoriti praktično i najviše o metodi autohipnoznog samoisceljivanja koja je proistekla upravo zbog toga što su nam misli moćne. Tako da se nadam da će biti jednako zanimljivo kao što sam govorio prošli put. Da, može jedno pitanje još. Što sam htio da pitam, ali posle radim. Da li primećujem da sve veći broj naučnika, intelektualaca, mnogo dublje ulazi u religiozne elemente i sve bolje objašnjavaju taj religiozni element kako funkcioniše. Uvek. A sveštena lica i ljudi zvaničnih religija, da kažemo, veoma malo ili nedovoljno objašnjavaju. Uvek je bilo apologeta, uvek je bilo ljudi koji su govorili o Bogu kroz istoriju i može se reći slobodno, najveći naučnici svih vremena su znali za Boga. Mislim na Nikolu Teslu, kome je otac bio svešteno lice, na Isaka Njutna, na Leonarda da Vincija. Mislim, taj niz bi bio jako dugačak, a to su najvredniji ljudi u istoriji ljudskog roda. Dakle, nije niko propustio priliku da govori o Bogu ili ono što misli o Bogu i na koji način je Bog uticao i na njihovo delo i na ono sve što su oni stvorili. Ali ovde jeste neobično vreme, na neki način su religije u krizi i dogma je zapravo na neki način ostala, ajde kažem, u školama, poremećaj u religijama i u crkvama je i u tome što su mnogi istupili iz tog sistema. Recimo, u Beogradskoj bogosloviji se govori i protiv Isusa Hristosa i papa jezuita, sad najsavremeniji, često govori neke stvari koje su potpuno nehrišćanske. Dakle, kad vi dođete u tu nepriliku da vaši pretpostavljeni sistemci govore nešto što ne odgovara dogmi, onda ste i sami u problemu. Tako da sveštenici, ja mislim da oni te sjajno rade, bez obzira, znam i mnoge monahe koji su još više mi prirasli srcu, koje o Bogu govore, i u smislu da proberu sve što je vredno u religiji. Meni se često događalo da slušam i monahe i sveštenike kad govore o Starom Zavetu i sve razmišljam da li će da kažu nešto što bi ja rekao, to e baš to nije tako. Mislim, pošto se negde naučno dokazalo da nije tako. Ne, oni proberu najčestitije stvari, proberu one momente koji su blagotvorni i dobri su za čoveka, za njegovu dušu, dobri su za njegovo izgrađivanje, moralni su, znači negde religije su inače insistirale stalno na moralu za razliku od teozofije, na primjer Alistera Crowleya ili Rudolfa Steinera, Blavatske i ostali koji nisu baš toliko marili na to da potenciraju moral, ali su teozofi često govorili sveštenicima, e pa ko ovde pravi veći greh. Mi govorimo da je sloboda dozvoljena u svakom smislu, a vi ne govorite o slobodi, bar ne u toj meri, a vi radite mnoge stvari koje kažete da ne treba da se rade. Tako da nije čudo da su naučnici došli u tu sferu da jako mnogo znaju o religiji, zato što ne možeš da živiš, da ne misliš o Bogu. Dakle, prvo nastojiš da saznaš koliko to što ti stvaraš tvoje ili je na neki način oboženo i onda kako se približavaš Bogu i razmišljaš o Bogu, moraš da dotakneš religiju i da kritički razmišljaš o njima da li je to sve u redu ili nije u redu. I tako da mnogi naučnici stvarno su ušli u sferi religije i nije čudo da puno znaju o njima. Da, što bi ja rekao,
rekao, možda u nastavku, da li je na sceni već nova religija koja je nevidljiva, ali ona već funkcioniše, ili je nismo imenovali? Pa kada govorimo o religiji, ne, zaista ja ne pripadam toj vrsti ljudi da bi mogao tako nešto da govorim, iz prostog razloga što meni smetaju religije, dakle meni kao ličnosti smetaju, jednako kao što mi svi sistemi smetaju. Ja mislim da čovjek ne može biti slobodan kad god nešto mora. U religiji ti otprilike moraš i da odeš na neko mesto, moraš nekome da se obraćaš, moraš da paziš kako se obraćaš, moraš da paziš da ne pogrešiš nešto. Čim ti moraš da misliš o nekoj svojoj formulaciji, onda si neslobodan. Imaš problem, znači, i sa izražavanjem, imaš problem sa strahom, strepnjom, svim onim što je po meni opasno za ljudsku dušu. Dakle, ja bih volao, kao što sam izbjegao, da u društvenom sistemu budem u nekoj stranci, dakle, ne pripadam ni jednoj političkoj opciji, ne idem ni na nikakva organizacija, ako to mogu da uradimo, da mislim da je to prava sloboda, ali oni koji žele da imaju neku religiju, neka rade to što misle da treba da rade, svako radi svoj posao, pa i ja. Da li strah u stvari i koči našu dušu? Strah uvek koči dušu. Strah je poguban za čoveka i mnogo se zloupotrebljava strah. Dakle, mnogi ljudi znaju da koriste strah, znaju da koriste, i ovo vidite šta naša omladina rade. Mislim, nema prostora, radi adrenalina, se igraju svojim životima, dokazuju zapravo da je taj život njima nepotreban. Zamislite kad neko ode u neke ekstremne sportove i pitanje je kako će završiti, da li kao invalid ili će biti živ ili mrtav ili nešto savladati, on zapravo više ne misli o svojoj duši, ne misli da treba bilo kome drugom, ajde svojima ili ljudskom rodu ili bilo kome, jer je moguće da su ti ljudi koji se vežu za noge i iskaču ambise ili nešto preskaču, što je nelogično, da oni možda su imali misiju da stvore nešto i nekome doprinose svojim znanjem ili nekim svojim kvalitetom, a oni u stvari se žrtvuju. Vaša predavanja ovdje u Cesta centru su veoma nadahnuta i veoma posjećena, čak i preko ovog internet televizije koju puštamo već, izuzetno gledana. Čak sam po statistici gledao od 1000 ljudi koliko nas je gledalo, 700 je bilo van teritorije Srbije. Znači, ostavljate trag, ostavljate energiju i dajete nešto specifično. Pa svako ima neku svoj zadatak. Ja zaista mislim da sam shvatio šta trebam da uradim. Moj osnovni zadatak je zapravo da pomirim Srbe. Da Srbi shvate da ne treba budu jedni protiv drugih. A mi imamo problem, znači meni više, uopšte me ne interesuju drugi narodi, ali vidite, mi imamo problem Srba u Srbiji i Srba preko Drine. Možete zamisliti kad neko u Srbiji kaže to su oni odande. Dakle, čim kaže za one odande, on ga je već otuđio na neki način. Taj problem, srpski problem, se manifestuje i na sve druge narode. Srbi su čudesan narod, oni bi hteli sve da prisvoje, odnosno nikoga ne odbijaju, mi kažu to su moji, ovi su pokatolični Srbi, ovi su islamizovani, znači svak se na neki način odrodio i mi sve prihvatimo kao naše, a nas niko ne prihvata. Tako da u tom nekakvom procesu otuđivanja Srba, ja mislim da to je jedan jako važan problem za nas i ukoliko uspemo da ga rešimo, a to mirim na taj način što su mi roditelji preko Drinci, otac bosanski krajišnik, majka Ličanka, a ja rođen u Leskovcu. Niko ne može meni da kaže da sam Bosanac, iako znaju da kažu kad me ne vole, oni kažu da on je Bosanac, ali znači to mi kažu ovde, a tamo kaže on je Srbijanac. Tako da ja ne pripadam jednima i drugima i samim tim sam najbolji most između preko reke Drine, pošto naša vlast neće da shvati da reka ne sme da deli narod na dva dela. Hvala vam. Molim. Hvala i vam. Bravo.
vama mogli do jutra. Ne znam da li bi vi izdržali s nama. Ja mislim da vi meni aplaudirate da ja idem što pre. Ne, ma nemoj, meni to tako deo. Ne. Pričajte vi nama još. Šta da uradimo da tako ne mislite? Ne treba da mislimo. Šta ćemo sad? Znači, ne treba da mislimo, ne trebamo da mislimo. Treba da delujemo. Najbolji. E, pa ima to celo sad da sve priča. Kako objedite, odnosno šta ne treba. Kako ne bi se? Čovek ne treba ništa da žele. Najbolje su kako da žele. To radi za što da treba da završi. Suštinski, kad dođeš u situaciju. Šta sad? Pa to. Pa to. Ovo je razgovor. Evo, ovo je razgovor. Da, ja. Da, ja sam hteo da kažem, kad već pričamo o mislima, da mi stalno pada na pamet to kako čovek ne treba da misli, dobro što ne misli, ali jako to sve izgleda paradoksalno. Znači, ja mnoge ljude učim kako da žele, znači sad ti imaš čak ta metoda šta da misli i kako da misli, a suštinski je kad se oslobodi čovek misli, tada postaje, znači onog momenta kad se oslobodiš misli, ti ideš u svesnost. I tebi se duša spasa ličnošću. Tog momenta gubiš ego. Dakle, čovek, egoistični čovek je poguban za sve. Dakle, mi smo svi učeni od malih nogi, ovo je naše, ovo je moje, ovo sam ja. Dakle, tog momenta kad ne misli o tome, ja sam ovo uradio, ovo je moje. Ja, ta je moja teritorija, ovo je tvoja teritorija. Znači, čim počneš to da misliš, to ništa nije istina, dakle, ništa to nije naše, e, kad se oslobodiš toga, onda zapravo kapiraš da trebaš da se oslobodiš tih misli. Znači, čim se oslobodiš, postoješ slobodan čovek, budeš svestan, tebi se sve to, nama se inače mnogo toga, kako mi sad mislimo, događa, a treba da se dovedeš u situaciju da ti se sve događa. Dakle, da ti zapravo to što zaslužuješ sve vreme, ti se to događa. E, to je velika stvar, da zaslužiš stvarnost koja je prema tebi plemenita zato što si ti prema njoj plemenit. Evo, to je to. Dobro, ja iskoristim svaki moment. Ja iskoristim svaki moment. Znači, Putin je Srbin, mi smo svi Putin. Pa dobro. Ne vidimo. Da bio pa.